Još jedan savjetodavni video sa mog kanala. Dobro mi došli! Savjeti za uzgajanje laki bambusa. Hiljadama godina unazad, laki bambus je neizostavni deo drevne kineske kulture. Poslednjih decenija ova ukrasna biljka je naglo postala planetarno popularna i može se naći u domovima širom sveta. Iako njegove stabljike nalikuju na bambus, laki bambus je zapravo dracena, tačnije njena podvrsta Dracaena brauni. Za entuzijaste koji tek počinju da se bave hortikulturom, laki bambus je idealna polazna tačka. Naime, bambus je izuzetno lak za održavanje i jako brzo raste. Fascinantna karakteristika ove biljke je da kao podlogu koristi vodu ili zemlju. Može se naći u različitim formama, a od više stabljika prave se izuzetno interesantni aranžmani. Iako ne zahteva previše nege, postoji nekoliko smernica kojih bi se trebalo pridržavati ukoliko odlučite da uzgajate ovu kućnu biljku. Pozicioniranje. Da bi laki bambus prosperirao, potrebna mu je svetlost. Povremeno bi ga trebalo rotirati kako bi svi listovi upili jednake količine sunčevih zraka. Može da toleriše i tamnije prostorije, ali u tom slučaju neće porasti mnogo. Sa druge strane, ne treba ga direktno izlagati u sijanom suncu jer će izgoreti. Također, bambus se ne postavlja blizu klima uređaja i drugih ventilacionih otvora koji izduvavaju topao ili hladan vazduh ili mesta na kojima ima promaje. Voda. Postoje podeljena mišljenja o tome kolika količina vode je potrebna ovoj vrsti dracene. Neki ljudi uopšte ne menjaju vodu, drugi je menjaju često, treći povremeno. Preporuka je da se voda menja na svaka dva meseca. Budući da voda treba u potpunosti da prekrije korenje, na svakih 2 do 7 dana, u zavisnosti od temperature, treba dodavati male količine vode. Nivo vode ne sme da bude previsok, dovoljno je da korenje bude uronjeno u tečnost. Sa druge strane, ukoliko biljka nema dovoljno vode, ubrzo će se osušiti. Bambusu ne odgovara voda sa previše kamenca. Ukoliko je vaša česmovača previše tvrda, vrhovi listova biljke će dobiti brown mrlje. U tom slučaju zamenite česmovaču sa prečišćenom ili destilovanom vodom. Još jedna situacija u kojoj treba odmah zameniti vodu jeste kada iz posude počne da se širi neprijatan miris. Ukoliko gajite laki bambus u niskoj saksi ili posudi, potrudite se da svuda oko biljke ima barem 2,5 cm slobodnog prostora kako bi korenje moglo slobodno da se širi. Kada posuda postane pretesna za korenje, vreme je za presađivanje. Sa druge strane, visoke stabljike treba da se stave u vazu proporcionalnu njihovoj visini. Vaš laki bambus možete staviti i u zemlju, koju stalno morate održavati vlažnom, ali za tim nema potrebe. Sasvim je dovoljno držati ga u vodi koju ćete redovno dolivati i povremeno menjati. Laki bambus ili srećni bambus je biljka koju ćete pronaći u svakoj cvećari. Stabljike bambusa mogu da izgledaju veoma interesantno i samostalno, a imaju posebno značenje u zavisnosti od broja stabljika. Za srećni bambus se vezuje staro kinesko verovanje da donosi sreću, odakle i potiče njegov naziv. U Aziji se unosi u nov stambeni prostor jer pozitivno utiče na emocije ukućana i atmosferu u domu, kao i u poslovni prostor jer se veruje da donosi uspeh i napredak u karijeri.
Veruje se da dve stabljike srećnog bambusa donose ljubav. Tri stabljike obezbeđuju sreću. Pet stabljika će vam doneti zdravlje. Osam stabljika je za one koji žele bogatstvo i devet stabljika će doneti sreću na svim poljima. Ukoliko želite da proverite da li zaista funkcioniše, obradovaće vas i podatak da srećni bambus ima minimalne zahteve kada je održavanje u pitanju. Srećni bambus se poput rezanog cveća, kao što smo i rekli, drži u vodi, u providnoj ili neprovidnoj saksiji, ali za razliku od njega može na taj način da preživi nekoliko godina. Kao što sam navela, vodu treba češće dolivati, zato što ova biljka brzo crpi hranljive materije i najbolje je da koristite odstajalu vodu, tako da uvek oko 10 cm stabljike bude u vodi. Pored navedenih činjenica, trebalo bi istaći da je ova biljka prilično otporna na širok raspon temperature, otprilike od 15 do 32 stepena. Zbog toga vam preporučujem da se odmah zaputite u cvećaru i kupite srećni bambus, samo pazite koliko stabljika uzimate. Ako vam je ovaj video zadržao pažnju i bio od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.